Čovjek, veli prijatelj, njega rano nas je napustil, pustil je jako puno tega. Ne mislimo se lajk na njega. Svako načinu pravimo neko objektu, njegovu, možda ovako raspoloženje, ajmo reći, ko će jedno vreme bilo, Joseru se tako delalo, pa je to prekinulo se. Ali njivarijada se održava. Ali nas je navadili pa damo sami. To i tamo, sve manje, ali tamo. Leta i nam prihajaju. Leta ništa ne delaju, ali dok moramo piti iz misle gase tu su. Prijatelji iz Jajca što su svanuli jedan dan slučajno do nas. Kliknuli smo se na prvu. 9 let su oni na raspolaganju. Normalno, prijateljski ovako zapjevaju, zasviraju. On je menadžer, on dobitje lovu za ovo. To je divota, znači, tega prijateljstva od njivara, koje prenosu, valjda, tu dobrotu prema svima. Još je puno teh prijatelji tu, od, ne znam od kuda reći, od Pule preko Lovrana do Slovenije, ki nam se jave, ki ne moru prit. Ali Vavek je nas najbližeg, 20 ki smo tu, ali svi nam se jave i smisle se čajeve i tako. Nije umela gat. Ja sam bil na problemi. Čovjek je bil. Mela gat i bit pošten. Što da ljudi ga je poznalo, što ne? Opet govorim, da sad ne govorim od kuda do kuda. Svi to znaju. Od Vardara bi stilo ovo se rekao. Vardara bi stilo. Jer valjda ipak to poštenje i dobrota probija svoje granice. Mi smo isto iskvareni ljudi, ali isto smo skoro koji on, ali smo od njega puno naučili da još to neće, još više imamo ova sebe. Da ostane ta neka ljudskost, ovaj pokvareni današnji svet i brzinu i dalje mislimo na familiju, na delo, ali i na dobru zajebanciju koju je on a drugo leto i proizvodi. I ovaj, normalno da te očekujemo i drugo leto i onda ćemo napraviti mini spektakl za sve ove gluposti po sajdu. A onda ćemo sve stvari časno ćemo čuva pametne ili krivo. I još i ne, drugo leto napravit ćemo pravu motorijadu, jer ne volim motore, više od svega. Bravo. Evo, drugo leto je jedna motorijada, 20 motori, 20, ali biti pravi. I plus tega, da ljudi ki budu ovo vidjeli ili pročitali već, da vidi da još postoji jedan način života. Ne samo soldi, prevarit nekega i tako dalje. Da vidjet će je realnost, još koliko živejemo. Dok nas vrak ne zamete. A bili smo prisutni, ja, on. Onda mi se čini još jedan tip što snima. Ovaj. Kako prid do omiljenega pjevača, ne omiljenega, nego sasvim pjevača. Aha, gužva je nemoguća. Znači ne možeš 20 mešin biti do njega.
ali moraš po tleh. Raširiš prvim u noge i puzet ti svaki raširi noge. I ti prideš ispred njega. I svojiš pred njega. Kako se glavi izdižu, tako opačni. I ti prideš ispred njega. I onda, čaje, kada ste? Kada ste? Pa jebi ga, kako? Prvim u noge raširi i tu si, tu si. A mene je isto jedna fora. Znalje naći 50 kun. Znalje naći bon na bajkere. I onda, kako ti, Valek, se najdeš? Kako neću naći? Pa mora... Po tvoj moraš gledat, sve pade dole, moraš gore gledat. Dole moraš gledat pa ćeš naći. Zato mi vi gledate gore nekamo. Bog vidi, ča vidi, ali da tle su zoldi. Remo na bajke skup. E. Oni čan nivar, jebate. Če ne greš? Alo, daj, daj. Gori, zad. Čekaj, ovako. Stari, ovako, stari. Ajde, daj. Na motore ni sica. Evo ča sad, govori muči, pila ovako komad tavanu na motori, ajmo, pa puno. Vesu, sad ne znaš pagu, ništa. Vrlo jednostavno. Da smo popili pagi mišti, vište, još bi nam vište ga na pamet malo. Čekaj, Duja, sam mi reći kako se zoveš ti. Daniel Simčić. Zimljite, Igor Zavidić. Igor Zavidić. Ali Mihelić. Znaš ti Mihelić? Zašto ne bim bi? Ali za nekega je...